vrednosti 3 milijarde i 150 miliona dinara koji će biti raspoređeni na način na koji smo to radili u prethodne 3 godine, vodeći računa prvenstveno o tome da one najvažnije stvari u našem gradu, to je prvenstveno razvoj grada, obrazovanje, kulturu i nauku, držimo na jako visokom nivou i da se staramo o tome da imamo dovoljno novca da možemo njime da sprovodimo kvalitetne projekte. Od kada je došao Nebojša Zelenović na mesto gradonačelnika, ovo je najniži budžet u njegovom mandatu. Mislimo da je loše napravljen. Videli smo da prošle godine smo imali deficit preko 800 miliona. Deficita je bilo, grad se istorijski zadužio za preko milijardu. Ove godine nema investicija. Glavna investicija, glavni projekat za sledeću godinu je linija mulja od 120 miliona. To je ponižavajuće za grad kada vidimo da je samo 1/3 od tih 120 miliona, znači negde 45,5 miliona je predviđeno za poljoprivredu, što je za 15 miliona manje nego prošle godine. Zatim predviđeno je za neke stvari koje apsolutno ne treba da budu finansirane iz budžeta grada i mislimo da je ovo na štetu naših sugrađana. Mislimo da smo prošle godine imali evidentno kršenje budžeta, odnosno zloupotrebe budžetskih sredstava, što smo na više skupštinskih zasedanja i dokumentovano objasnili našim sugrađanima.